Чапа, нова люди. А я сюда. Извините, что нам собрать. Завтра хочу бить ее офлайн. А сюда свой Big Box. Хочем сидеть. І да, люди, ми сюди чекати завжди. Маричима, Алекс, стані. Іграй полет тихий, здоровий Big Box. Може пен за то, да? О, да, ти отвориш Big Box, Алекса, може добіж бролера. Довіді. Да, я мені фанат саму 4, а от саму 3. Хай, дихейс. І отворить ми за відео. Алло, а хто добив бравлера? Я і он імемо істо бравлера. Он імемо 14, хай добив вичі 2. 3. 3, пари. 17. Проте, милі. Ринго, панамечка, ринго. Тема. Ові імаю павер 1. Он імемо павер 1. Ові ліки добив вичі Френко. Текі добив Френко лік. Брате, що ми багує? Мені мало. Мені поно. Мені багує збок снімання. Мені багує. Не мені. А може користиш мої? Де ви нас? Оті ж у горе. А і ти стійки, я йдем горе. Не, ти стійки. О, ти ж і пен. Ма, ти ж ячий. Ні, пен і ні вопшти яка. Пен і яка. Я сюди до доктора. I'm dead. Я подугу траю. Па, брат, Рико! Ай, нам іде си кемпаш. Не кемпуйся. Па, ой, Рико не знаю, де ігра. Да. А, запрошу мой міта. Кукуруч. Мабас? Не. Тапа. О. То, айде, тури. Тепай. А, нападай мене. Ай, дойди ку нас. Бара сам мене скинула. Ей, водимо за сара. Забидим. За два. Да. Вадим за два. Лол. Лул. А мы же на водике. Не мой. А что, мы сгубите? Это. Я все продаем. Не мой. Я сколько губишь? И мисс на то? Я на два. А воли вам не доиграть? Два. Нула. Я сейчас добью. Играй с неким другим, брат, и Пен не добр за хейст. Пен. Узми Брока. Или Мортиса. Может Брока. Так узми Мортиса. Не, Мортис. Что может Мортис? Да. Может. Колт. Не, Брока. Колт может. Может Колт. Узми Колт. Брока. Сюжа Колт. Да. Я не оставил Пен. И Пенитио. Я нечу прийти. Будете ли мрвили, де ж мамо сісівач? Добре. Мамо, снімамо! Мамо, ти подіба. Я маю на подвигом. Браво. Тарико, їх по 200. Вадимо. Їх по нула. На, зараз мені багує. Лучше ти мені користиш інтернет. Я користу нервно. Та зараз мені надо багу. Де багу? Може сручі не користиш мій. Я могу дойти на нас. Я имам 4-3. Я имам 4-3. Я имам 4-3. А я на немецкой. На немецкой. Ну как не сам? На немецкой. На немецкой? Да, ты же. Фрескал он яркий. Ha ha ha!
je red. Ajde, Diego, budi dobar. Ajde, Diego. Urađi nešto. Za nas. Ovo je sigurno da. On ne može ništa da uradi. Sam će ovdje to. Zašto si? Da, baš ti. Ja ovo nisam mogu do kraja. Ja na kit. Mislim, na to. To! Dobro, sad ću otvori big. Big box. Otvaram big. Okej. Okay. Da vidimo što će da biš big. Nije big box. Bok, bok. Sam da zbog. Ništa. Trebalo je još jednog da dobijem. Da. Što je bok, big box. Ako bi dobio tri, onda bi dobio novog brawlera. E, ako u big boxu ima 6 itema, dobiješ brawlera. Ako ima 7, dobiješ 2. Bi, mega. Da. Da, znam. Alo, ima, možeš još jedan box. A, ovaj imperator i dobije 7 itema. I dobije 2 brawlera. Femi i Fenka. Da. Ali isto, ja ne bih želao to dvoje. Samo bih želao Femi i nekog drugog brawlera. Ne bih želao Fenka. Zato što ga već imaš. To da. Femi Leona. I ja ga već imam. Meni je Femi najveće svetinje u životu. Brate, Femi dobro previše. Da. A ona na početku svima je bila glupa. Meni je bila sjajna. Da. Meni je sjajna. I meni. Da, da, sad niko te. Dobro mi je antena. Na onom svom klobiju ne bi imao internet. Vuč, ajde ja i ti da igramo na padu. A to nam! Pa šta? Pa ti radi perecem. Vidi, da, vidi. Ali možeš da gledaš. Nog ne možeš da gledaš. Idem. A ću gledam. Ljudi, mi smo kog gore, da uzmem? Mi smo gore na kojete. Game Graf, uzmi Karla. Nemoj! Da, on je dobar za Game Graf. Uh-huh. E, dobar je za duo. Meni treba... Ovdje ima i usi. Šta ću, si džili? Game Graf. Dobri, meni je skoro svaki mod dobro. Da. A za Seed pogotovo. Ona kida sa Seed. A Emil Brkovi. Frank kida sa Seed. Ne, Pam. Martis je pre kidala za Brawl Ball. A više ne kida. Zato što ga bahnu mogu. Koga? Martisa. Pa Martis znači... Da, buff znači da su ga pojačali. Pa da. Tvoje pa ima isto. A ranije... Pa što je, što je radi ovaj Luka Break? Šta? Pa ovaj ne radi ništa Luka Break. Ali Aleksa. Pa zašto? Evo Aleksa. Da. Što pa je pružno? Pa, skoro pa imaš isto ono moje. Pa. Pogođena Pam. O, vodi 7-0. Oooo! Pa vidi kako moj turec se pogađa. Ne, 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 ne. Neći spi. Doći ti ovo. Daj, ovo Piper je loša. Lošaru jedan. Piper. Pa se dožem Pam. Ako ubije meni ili... Ne, tebe ili... Nemoj da te ubiju. Meni bagu je skroz. Meni ne. Ovdje si ture piti, da se ne vidi. Vidi se ture, šta? A naravno, sad to ovaj tigar će da ih kao spasa. Tiger se zove, tvor, pardon. Ne može, gubim jedan. Ja gubim pjesak. Hva? Nubavi. Da. To je nubavi. Nubavi. Da. Minus dva. Koji izlaze? Da. A ja neću to da gledam. Ja, mislim, stvarno glupo. Ušto sam izgubio trofeje. Koliko si imao? Znate kako uopšte počinje? A zašto si počeo? Nisam počeo. A, gledaš. Koga? Najbolji igrače skoro. Da, ja tebi. Aj, Bounty. Ne, on. Nema Bounty. Ja bi sad igrao Bounty. Šta ćemo sada? Šta ćemo? Aj, gledam, gledam, gledam.
Duo, duo. Okay. Ali ne, ne, Penny. Želim. Dobro. Frank Army. Frank Army. Nisu preveliki igrali. Onda Shelly. Nisu da ću Shelly uzeti. Ovo je 16. rang. Da vidim koga. A još mi onoga koji ti je najmanji rank. Riko. Nije mi on. Pa sve, ona neće Penny. Pa uzeo se. Ne, ne želim ja jer ih da godim trofeje. Ja neću, ja gubim sporo trofeje, ja sam izgubio. Pa bi se ladno od cemura. Ne, nisam bilo prvi na cemuru, Aleksa. Ne. Ja nisam nije učestvila. Ja jesam. I koliko si bodova imao? Nemam pojma. Ali ja skoro sam sve lupio. Zašto? Zato što je bilo teško, ja sam tek prvi razred, shvaćaš, pa ne znam puno. Alo, brate, ja pobegao s kenguru, ali nisam. Alo? Bolje da nije upisati s kenguru, zato što... Znaš koliko bi ja bodova imao za kenguru? Ko? Nula. Ja. Isto, isto. Zato što bi ja ništa radio na tom kenguru. Ja ne volim kenguru. Ne volim ni ja. Ništa sam ne dobio, osim olovke i one slagalice. Osim one... Dobija si i igra. Sve. Dobija se znanje i tako. A vi od toga imate nula. Ja nisam ni bio. Thanks, mama, što mi upadaš u video. Ja ne volim kenguru. Ja više ne volim. Zato što... Vidi bug, Vuče. Vidi bug. Što bi ja da krenu taj bug? Vidi se bug. O, pa laganezi trofeji. Lako se dobijaju trofeji. Sa pem. Koliko... Kaži? Run. Na. Postavljaj turet. Gađaj turetu. Dok ću ja da crkne. Spavnaj se više. Čak da se zabijem. Tako, ajde. Beži! Kako je? Tako jako ona. A, vi vidite da se tako jako. Plus 4. Plus 5. Daj, brate. Pa imam manji ran. Umaru. Tu dobri smo ovakav tim. Mm-hmm. Uzmi i Mortisa. Neću Mortisa. On može ma da... glup je sa svojim rangeom i... Glup je malo. Što si ga hteo onda? Što si ludovao kad si ga dobio? Pa zato što nisam mislio da je to luko loš. On kaže da je Mortisa loš. Loš je za showdown. Da. Da. Loš za ovu mapu, eto. Loš je zato što je skira 900. No. On može tri puta da ubije jednog robota. Kako robota? Onog malog, samo udari tri puta on ubije. A on je velikog? Samo... pa, znaš šta je dobro? Ne, on samo treba 40 puta. Ne. Da. Ne treba onog velikog robota, onog u gameovima. Če? Znam koga se uzio kolka. Znaš kako od njega se otarasiti? Samo bez sunče da se premota na drugu grupu. Znaš kako? Ima jedan hak postoje. Ti bi se svi zvezi na drugu telu prima. Skočite u blok. I čekate... I onda samo udaraš da. Bez prestanka. Da, i onda se mogu zabukati. To se radi zato što da bi mogao da se ne istroši ovo pa da ti bot igra. Da. Lano nam toliko traje video za do rekorder. Hoćemo poslati zajedno da okačemo video. Ja ne snim. A, bago mi. Kako ti ne završite video više? Ja na nikad. Ja sam uga. Vuče, aj sam da okačeš video. Sada ne. I onda poslati da si igramo. Gde ni? Da. Pa ne smemo ovdje u dnevnu. Nego ovdje u sobi? Moramo nečem u sobi. Brate, baguje. Meni ne.
Ne. Al tako nema Vision Glue. Presi ga ima. No s koliko ima je dobra grafika sada? Ne. Bro, ti kad pre ovo ima je toliko? Ovo ne gleda gdje ovaj... Ovo je neki haker bio. Da, da. Šakiri. Daj hakeru jedan. Radio. Znam da nisi haker. Što radite ovaj dvojica? Ali nemojte da ga lamite. U sebi. Nauki iza vrata. Nisam nekako da uspijem razbijem, pozanala sam. Glupost. A, da, kreću. Ovo? Riku i ova imamo isto trofeja. 88 trofeja, ne znači. Vidim pap, vidim ovo. Uaaa. Pozi mene! Zeznuo sam te. Sorry za zvuk. Izvinite za zvuk. Od ove dvojice. Ne, od telefona. Stopalo, brate, bili. Već ćemo imati četiri. Pa mi smo najveći profi. Najveće nubare. Da. Tako bi se reklo. Samo ne volite da pravite cringe zvukove, ljudi. A nema stavno ispod kreveta. Ja ne znam kako muziku staviti u pozadini. Moj tač je stavio jednu muziku u pozadini. Ja ne znam kako se to radi. Nemam pojma ni ja. Ja sam instalirao jedan program za video. Ma, ajma. Mavavi je pro... Znaš šta je Mavavi? Ubio sam Derila. Znaš šta je Mavavi? Ubio sam Derila sa 6 gemova. I sad je uzao ovaj Dini. Pogođen je Dini. Brate, mi smo najveći profil. Ajde, zmurim. Evo ga. Nemojte da pravite buku. Mi snimamo. Džini ima 8. Sponovamo se drugi, već ima jedan. Ovo je haker, već dobio jedan. Jel' tako? Ne, ubio je lika. Nije ubio lika, nego je imao PowerPoint. PowerQ. Kod prelu novaca imamo sve nas. Gliniš! Cukim te. Family friendly. Bićemo bićemo najviše drugi. Jel da? Bićemo najviše drugi. Jel tako? Da. Najviše drugi. Ovo sigurno jer mi baguje. Može ne? Pazi. Ja gledam sve vrijeme u tvoj telefon. Nemoj, to neće ima. E, kaj je. Ovo živio je haker. Da. Vidite koliko ima. Koliko je ima? Plus 5 sam dobro. Koliko je ima? 17. Ja sam jedna mišta. E, sam rank 9. Kada ćete više da završite? Nikad. Snimat ćemo ovo 20 minuta. Brate? Da. Blizu sam. Čekaj. Dragi si bug. Molim te. To, šta? To? Iz 20 trofeja pa sam do Vukija stigao. 20. Dobre! Igrajte do tad. Čekaj, jel si osvojio naš? O, osvojio si ovaj. Do kraja sezone 140. Ne, idemo kreni. Ne, 140. Znači, ovo dva dobijam. Ne, nego dobijem 140. Ne, ovo mi nije već bilo. Ovo nisam dobio već. A ja, a ovdje ti je 140. A to mi je... A, znači, dobit ću 240. Da. Imam dva česta. Ljudi, skupljam za video. Čestove. Da. Pa otvaram. Idemo. Uče, hoćeš posle ovog video pa nam da snimaš. Ti. Ja, da. Napolju. Napolju, kako ću? Dobro, ajde ovdje. Još više da... Napolju se deru.
Ja su išao ovdje da ti baguje, jel da? Baš me briga. Ready. Ready. Ajde pređemo po solo game na neku drugu igru. Ako probamo da nađemo. Clash Royale. Clash, ajde. Ajde. Ja ću da tada da pauziram video. Koliko imaš u Clash Royale kupeja? 1000 i nešto. Dobro, igra ćemo dugo. Misliš 2 vega? Idemo na centar ovdje. Svi hate, ali ajde. Janke. Gotovi smo. Brate, mili. O, dobro. Niko nema veći range od Pam. Ima. Nema niko. Ja. Primo. Ajde da vidimo čiji je veći. Ajde. Moramo do ovog zida. Od kog? Od ovog. Ajde. Mene je do zida. Isti? Mhm. Moj malo. Vidiš da sam malo nazad. Idite malo dalje. A, ja imam veći. Ne, nemaš. Imamo isti. Da, vidiš. Čak i ako je... Čak i ako... Ali taj mi je neprecizno isto. Nije malo neprecizno. Ajde, gađa. Malo je neprecizno, ali je precizno. Isto. Precizno je iz blizine najviše. Da. To je najprecizno. Piper je iz daljine. Da. Ne, a dobro, tu skida najviše. Da. Pam najviše skida na blizinu, kao s ostali brani. Piper ima najviše veđe. Ne, ovaj... Mrtav kult. Brock i Piper imaju isti range. Da. Da, to znamo. To da. Sam ja isprobao sa Simonom. E, vidi. Ne, nisi trebao tu. A... Pa sad sam to uradio. Ja sam van sad. Ne. Onda ćemo u predaj. Ja, da sam upucao još jednom, treći. Znamo ja da vi snimate. Ja dobio dva. Ja dobio jedan. Znamo da vi snimate. Da. Ajde, pređemo na Clash Royale. Hajde. Pa sad ćemo da se vratimo. Sad ću da pauziram.